Može intervju. Ivona, može intervju. Veliko hvalimo da mi je savršeno. Kupala sam se dok sam se suza. S kime si bila? Sama sam bila, druga mrača sam se osnota. U avionu sam išla. Avion, koji razred? Drugi. Marija, reći nešto. Sada si puna usta. Od trudnoći, što misliš od trudnoći? Od trudnoći, što misliš? Odlično. Pijem i jedem. Pa vidim. Nemoj, ključi noći način. Klaudija Čepićan, puna usta su. Evo, vidite mi to se idem preslaču, tako da odite van. Ajde, da mi to snimamo. Haj. Pa tvoje preslačenje. Znate smo došli. To ne budete snimali. Ajde, požuri. Gazeta nam ističe. Zvolite, makni se. Intervjuiraj dok se preslače. Što bi vi učinili za mir u svijetu? Ubila bi vas koji snimate. Što bi vi učinili za mir u svijetu? Evo komentar. Čekam, makni se. Da mi u Esku dobro. Imali ženske slačionice. O, ide striptiz. Reci Krobot nešto za Podravku televiziju. Što bi ti učinila za mir u svijetu? Neprestano govorite s punim ustama, zato Da, ne vreme govoriti. zašto sam ne Ajde, odite ne van, molim vas. Zonke, odi van. Prestani snimati. Ne čujemo te, daj. U mikrofon, u mikrofon. Pip, pip. Smiješ se? Evo ovdje. Doktor medicine. Recite što to jedete? Op. Što jedete? Ajde se kako davite. Sendviče fini. Mogu dobiti griz? Ne. A dva? Ne. A tri? Ne. Ne bi ne tebi dao. Daj Su jedna, gledaj kak si se zamazala, gledaj. Tu. Daj! Nemoj usinak. Dobro? Vidi, zašto ti nešto tjelesni? S obzirom na ovo sam još malo 8 pontića čokoladica odmah. Draganić van! Draganić marš van! Ide. O, je mogu pipiti? Jesi riče? O, bit će nogometaš. Ne. A je djevojka? Da. A bit će nogometašica, kaj sad? Tam neke. Kako me zove? Daj, odite vani ženske slačionice! Nije, Ko je ovo lopta? A tu jebote iza tebe, kaj ne vidiš. Dobra guza. Došla mi profesor. Sad je po prilici, sad je neki pričeš. Idemo letit sad. Jeste vi idioti? Sad, da govorim, ja ću neke reći. Nemoj ovdje. Gotovo je već. Kaj pak ti radiš? Zvoniš ključ. Pitaj profesoricu. Profesorice, što bi vi učinili za mir u svijetu? Evo, zaključi slačionicu i dođeš u dvoranu i to stavi tamo.